Gospodine Vasiću, drugi vikend turnira Mini Maxi Lige. Nastavlja se, igraju mališani, radi se o onom revijalnom delu koji je za one koji gledaju, ja bih rekao, na pravi način prema futbalu, u stvari ovo najlepše da se deca igraju. Dakle, kakav je program bio danas? Najbitnije, kao što ste rekli, da su dečaci igraju, da su zadovoljni i da one su pozitivne utiske i doživljaje sa ovog lepog takmičenja. Jednom reči da im bude lepo. Jeste, da se zabave i da igraju i da uživaju. Danas su bili na programu utakmice 2003. godište klub malog futbala Pirot, Radnički Pirot. Zatim u 2004. godište su igrali klub malog futbala Pirot, Sportski centar Banjica, Bela Palanka. U 2005. godištu klub malog futbala Pirot, Sportski centar Banjica, Bela Palanka, i u toku je utakmica 2005. godište klub malog futbala Pirot, Gimnazijalac. Sljedećeg vikenda su na programu ekipe koje nisu učestvovale ovog vikenda, kao što je Radnički Pirot 2002. godište, Balkanski Dimitrovgrad i Lužnica iz Babušnice. Još koliko ima kola ovog revijalnog dela? Treći kolo se igra u Pirotu sljedećeg vikenda, četvrto kolo je u Beloj Palanci, gostujemo kod njima. U Novoj hali. U Novoj hali, i tamo će se igrati četvrto kolo. Posle toga vidit ćemo još kolo dve i završava se ta jesenji deo. Da podsjetimo, onaj takmičarski, da tako kažemo, će krenuti? U programu su prvo selektivne utakmice po gradovima u januaru mesecu i onda počinje takmičarski deo februara, najverovatnije meseca. Da podsjetimo da se finale igra u najlepše mesece, je li tako? Jeste. Prvaci po grupama idu na regionalno i zatim na državno prvenstvo. U planu su, samo da kažem još ovo, i devojčice da igraju. Kakav je utisak, prvi odziv, kakav je, vidimo ima tu dosta dece, ima i roditelja. Ima dosta dečaka, dosta roditelja, interesovanje je dobro, atmosfera je dobra, nema nekih problema, tako da sve u svemu pozitivan utisak sa turnira Mini Maxi Lige.